Vampir je stigao u domaće bioskope. Uloga jezive Babe Drage pripala je legendarnoj Evi Ras, koja je prvi put igrala u horor filmu. Ja nisam ekspert za horor filmove i možda ljubitelji horor filmova će biti ljuti što ja igram u ovom filmu, ali kad je Branko Tomović meni ponudio to, mislila sam, Bože, ako već živim 80 godina, pa što da ne probam kako je to? I tako sam prihvatila, a ja ne da nisam igrala u horor filmu, nego nisam ni gledala. A bilo je toliko čuvenih horor filmova, ali ja sam vulgarni materijalista, ja volim filmove gde se život prikazuje, a ne neka tamna strana čovekova. Da li joj je bilo teško da odigra pomenutu ulogu? Bilo je vrlo teško raditi to. To je potpuno drugačiji žanr nego što je. I ja sam bila izgubljena, ali Branko Tomović je tačno znao zašto snima taj film. I ja, koja sam inače potpuno neposlušna, u horor filmu sam bila poslušna jer ne znam šta treba. Da li će publika da se plaši Evinog lika u filmu Branka Tomovića? Ja sam se plašila, ja sam pola filma gledala ovako. Zanimalo nas je i da li su joj mlađe kolege tražile savete na setu. Ja ne dajem savete i ne trebaju saveti, treba da sarađujemo. Joakim Tasić igra oca Radosava koji čuva Arnauta od zlih namera seljana. Evo kako je bilo raditi na filmu Vampir iz njegovog ugla. Vrlo zanimljivo, vrlo zanimljivo. Ja nisam neki, da kažem, veliki ljubitelj horror filmova i onda sam se potpuno prepustio Branku i verovao mu. I onda nekako u našem poslu, ako imaju dva puta, ili ćete hrabro da pristupite nečemu.